dobija kafana kod Saše iz Niša, to ćemo ispraviti. Dva za osvojeno prvo mesto u kategoriji jela po poručbini. I lepo je videti mlade dobre kulinare. Uslikajte, bar lepa slika da bude. Meriti prečnik i izmeriti debljinu, znači gotove, odnosno pripremljene pljeskavice. Samo bih napomenuo da prošle godine dobili smo jednu poruku jedne lepe devojke koju hoćemo sada da pročitamo, pa ako se ostvari, ako se nađu njih dvoje, mi ćemo ih zamoliti da nam se ovde tokom večeri predstave. Pravi najveća pljeskavica. Pa imali lepše ljubavne poruke i poziva na ljubavni sastanak nego upravo ovde. Velibore, nemoj da budeš kukavica.
jednu ljudsku obavezu. Naime, i dobio sam jedno pismo, ali stvarno nemam snage da ga... Prižavamo se onom trenutku kad treba ova velika pljeskavica da se okrene. Ja ću da zamolim da ovi naši trubači uzme. Malo bre ljudi! E, počinje ono što je najvažnije u ovom postupku pravljenja najveće pljeskavice na svetu. A ovo je definitivno najveća, za 2 kg više mesa je ugrađeno u ovo lepo... Ajde, ja ostajem bez daha, neću ništa da pričam. Publiko, gledajte, snimatelji, snimajte. Opa! Da vidimo! Dobro je, ne znam šta će žiri da kaže prema ovome što je... Ajde jedan aplauz pa da vidimo šta ćemo dalje. I Nebojše Sejdića. Thank you.
Dobro, dobro. Dobro je. Dobro je. E sad ovako, vi to možete sve. Seminarije smo završili da možemo mi našu... Evo, dobio sam također savjet da se povučem sa strane, pošto sam ja nebitan faktor na ovoj roštiljadi. Što... Našem kulinarstvu gospodina Milijana Stojanića, koji je bio predsjednik žirije na takmičenju majstora roštilja, Mijedru Gligorijević, dragi Bure, ja vas još jednom molim da ovog našeg uglednog kulinara pozdravite i... E, sada ćemo nagrađivati i zahvaljivati se onima koji su večeri. Ja molim predstavnika restorana Koliba da dođe da mu uručimo zahvalnicu. Gde je profesor Slaviša? Slaviša, izvolite. A gde mi je gospodin Milijan? Što se izgubio kad treba... Još teže da se to krene, ali evo, uspjeli smo sa malo škoća, opremili nam pravili 10-60 kg. Da li se to isto može probati kod vas u vašem restoranu? Pa može, ali apsolutno to treba malo poteškoće da se to isputira sve. 63-65 kg, do koliko možete da idete? Pa evo, svaki godin ćemo to 2 kg na više, da idemo do kuću da stignemo. Ja mislim da su... Ne, ekipu nećemo da menjamo iz restorana Koliba. Primili smo se kao i prošle godine, evo i ove. Odradili smo to što treba i to je to. Zašto menjali nešto što funkcioniše?